svoj talent je pokazala u show programu Ja imam talent, nakon čega je usledila zapažena uloga u seriji Folk. Moja omiljena pesma Olovo upravo je u izvedbi Katarine Bogićević. Kaća, dobrodošla u moju emisiju Samo bez tabua. Hvala ti što si me zvala. Ja sam malo pre rekla da mi se jako sviđa vaš naglasak. Naglasak, da. Ej, što si mi rekla ti da si Podgoričanka, kako bi pričala? Pa, da sam, mislim, ja jesam Podgoričanka, ali kao zato što sam ovdje živjela dugo i po još nekim ono, gradovima u Crnoj Gori, malo mi je izmiješan naglasak, jer sam sluhista i stvarno brzo ono, pamtim naglaske. Mm-hmm. I zato ovako pričam, inače bi pričala draga ovako i onda mi je reka juče da se desilo to i to, zamisli. A mene su pitali na promociji kad sam imala u Podgorici, koje su mi omiljene uzrečice vaše, ja kažem, a ne mogu se sad četiti svih omiljenih, razumiješ li ti mene? Četiti, razumiješ li ti. I to ćemo šutra, to ti je završeno. To ti je završeno. Imaš ono, bez majke, a bez majke osta. Imaš to, ne znam, znaš, sam danas bila s jednim prijateljem koji je dolje, onda smo se smijali kao našim nazivima pogrdnim za, za žene, kao viđe uskoru paču gadno. To mi je tako još, dobro. Znači, ne znam šta je bilo, drača, viđevu vranu, ne znam, svašta nešto, znači, pa najgori. Vi ste urnebesno zabavni, harizmatičan narod, nevjerovatno. Da, jako smo vi kad, harizmatični. Znaš, one, za one tip ljudi kada se kažu, on kad progovori, to ti je završeno, e vi... ste takvi. Jeste, ali dosta je pozitivan narod dolje, koliko god je da ono, različite situacije se dešavaju, ali mislim da je dosta pozitivan narod dolje. Kad si došla ovde u studio, ja sam ti rekla koliko si ti talentovana, ti si multi praktik i multitalentovana. I ja sam ti najavila da si poznata zapravo tvoju glumačku karijeru si počela ulogom u serije Folk, ali pre toga si nastupala u show programu Ja imam talent. Da. To je stvarno bilo fenomenalno. Si bila svesna i sama svojih talenata? Pa, ja od treće godine nastupam, od treće godine se bavim muzikom, roditelji su mi isto muzičari, tako da nekako od malena sam u tome, ali nisam bila... Mislim, nisam bila svjesna, kao to je talent, to je nešto posebno što ja imam. Mm-hmm. Meni je vazda to bilo u glavi, kao to sam ja. Vazda. I ja to, i ja to imam i ja to nosim, isto kao što ono, postoje drugi ljudi, druge sfere kojima se bave, kao to sam bankar, ja i to je to. Manager, da, nekako nikad nisam mislila kao, oh my god, kao Bog me toliko nadario sa tim. Nisam nikad tako gledala to. Da. Kao što si rekla, ti sa tri godine, tako si, ja sam negdje početila četiri, pokazala se da umeš li da pevaš, sa 12 izdala svoj prvi dečji. Cede, da. Dečji, ti si baš krenula ambiciozno. Da. I pevaš i glumiš i šta još? Pa pjevam, glumim, sad i putujem i reklamiram različite destinacije na koje putujem, idem. I kreće neki film, si pomenula junu? Da, u junu počinjem da snimam jedan film vezano za vještice koje su postojale u Bosni i Hercegovini u davnini. Ovo je jako, jako interesantno, ne mogu baš sve da ti otkrivam, ali to je plan za sljedeću godinu. Super. Da. A koliko je zapravo u životu sve gluma? Mislim, jel jeste sve gluma? Mislim, gluma je na kraju i to da nekako, i kad nisi dobre volje, izađeš na scenu, otpevaš. Fake it till you make it. Pa ne znam, ja se... Kako kad sam bila mlađa, htjela sam uvijek iskrena da budem i to me je baš dosta koštalo. Mm-hmm. I ljudi su baš bili, mnogi ljudi su bili so mean to me, ali vremenom sam shvatila sa kime mogu da budem iskrena, sa kime ne. I to me je dosta naučilo i onda tako sam naučila svoju energiju da prištedim. Mm-hmm. I da znam u kom trenutku i kada da dam, nekad ne možda sa previše, ali možda su nekad dovoljne samo dvije rečenice da nekome promijeni stavove ili život, tako da time se sad najviše vodim.
ali gluma kao gluma, mislim da svi pomalo glumimo. Mm-hmm. Ali trudim se da... Dobro, ali nekada je neophodno što ti kažeš da. Da, nekada mislim, u našem svijetu je to prosto tako. Mm-hmm. Ali, zato što nekako ne želiš da disappoint fanove i ljude koji te toliko kao... Mm-hmm. Ali opet mislim da trebamo biti više iskreniji sa njima. A kada te pitam šta je Kaća više, ili možda Kaća sve što ti kažeš, jer ti to živiš, glumica ili pevačica? Ne, to je sve, bukvalno. Znači, ne mogu da se odlučim između ta dva, to sam prosto ja. Ova pesma Olovo ti je stvarno fenomenalna. I ti si rekla i samo da nisi očekivala ovo. Je, uopšte nisam. Mislim, nisam je, kao prvo, to nisam je ni osjetila prije nego što sam je snimala toliko. Dopala mi se pjesma kad sam je čula. I ekipa sa kojom sam radila, stvarno su oni predivni ljudi, puni podrške, puni ljubavi. I to mi mnogo značilo da radim sa njima, ali mislila sam da neće sad nešto, ne znam šta, i kao odlično. Baš je kad eksplodiralo. Kad se najmanje nadaš, nešto ispod neba. Da, da, da. Divno. Napravila sam i uvod u sljedeću rubriku, odnosno sljedeća je rubrika, humanitarna rubrika Ti si ta. Ja volim da ulepšam svakodnevicu ženama koje se bore sa, ili su nedavno prošle karcinom dojke, pa idemo da vidimo kako smo to učinili ovog puta. Evo nas na Kanaravom brdu. Došli smo da posjetimo Radu. Rado, hvala ti što si nas primila u svoj topao dom. To je bio prvo što smo iskomentarisali, kako je toplo, mi se smrzli. Hvala i vama što ste došli. Jesi dobro? Drago mi je. Jesam. Dobro. Hvala Bogu. Ti imaš 52 godine, malo pre sam ti rekla, dok se nismo uključili, da izgledaš kao barem 10 godina manje. Hvala. I prokomentarisala si da posle hemoterapije si se nekako tako i sama si primetila da si jeste, se koža da regenerisala. Jeste, tako, pa regenerisala se, da. Evo ja kažem, hemoterapije, milinica. Šalim na stranu. Ovako, ti nemaš dece, živiš sa suprugom, istakla si da ti je bio i ostao velika podrška. Imala si operaciju, pa hemoterapiju, pa zračenje. A zračenje jest. Je tako isto, jel? Jeste, završila sam u oktobru. U oktobru, sve ukupno tako. Jest. A kaži mi, ajde da sada se vratimo dve godine, godine po dana ranije, kad već? Prošle godine. Prošle godine, da mi kažeš kako je to počelo. Pa ja inače, šta kad tebi bilo? Zbog tih displazija koje imam na dojkama, koje su se i ciste, koje su se pojavile posle druge vantelesne u velikom broju i bar jednom godišnje sam ih punktirala. Aha. Ja sam inače redovna godinama od kad mi je displazija, mislim kad su mi je dijagnostikovali, redovno idem na preglede, jednom godišnje pod obavezno. Ali imaš tako izmešta prekidemo u porodici? Ne, ne. Dobro. I međutim, prošle godine u aprilu mesecu sam išla na ultrazvuk. Radiolog me pregledao, stvarno je, mislim, bilo ono tipa pola sata, sve je stvarno izmerio svaku cistu, sve je bilo okej. Okay. Neka veća, neka manja, ali kao zbog toga da se mi vidimo na 6 mjeseci. To je znači bilo u aprilu, meni iznena da tata premine u oktobru. Naravno, ja šok da živim, pošto smo jako bili vezani. I ajde kao ranije, malo ranije da se ja pojavim opet na toj kontroli. I odem u novembru. Znači isto, ciste stoje, sve je okej, okay. Ajde kao opet vidjet ćemo se za 6 mjeseci, međutim mi preko firme imamo sistematski pregled i u decembru sam ja bila na tom spisku u firmi i odemo mi u jednu privatnu kliniku koja sarađuje sa nama i tamo na ultrazvuku, mislim ja nikad nisam odbijala to što ja kažem, kad je za džabe, da. Te preglede i vidim ja doktorka, ono prelazi preko dojke već par puta na jedno to isto mesto i ja naravno već panika. Kaže mi, nešto nije u redu. Kaže, pa ne znam, kao kad ste radili mamografiju. Ja kažem, pa sad ističe 2 godine, trebalo bi da odem.
kaže, idite, uzmite uput, nešto sam videla, ali ne znam šta je. Na mamografiji će se to bolje vidjeti. Mm-hmm. I onda naravno uzimam uput i kreće priča. Smatraš li da ti je ovaj smrt oca bio okidač? Pa, moguće. Kakav si ti život vodila pre ovog života sa rakom dojke? Ti je bio stresan život? Jeste. Šta bi promenila da možeš da promeniš? Da si mogla da promeniš? Pa kao prvo... Ali iskreno. Pa ne bi se možda cimala više toliko oko tih vantelesnih. Aha. Mm-hmm. Pa ne bi. Mislim da je i to uzrok. Mm-hmm. Jer to mi je jako veliki stres bio, pogotovo drugi put kad sam radila. Imala sam i tahikardije, posle vraćanja embriona. I muž je morao da radi treću smenu, pa onda je komšinica dolazila kod mene da spava. I mislim da je, da kažem u principu, da mislim da se ne bi više cimala oko toga, jer mislim da i ono i to doprinosi ka karcinomu. Mislim. Dobro. Šta još? Jer je mnogo to hormona mm-hmm. za ženu. Mm-hmm. I mislim, eto, što su mi se i te ciste pojavile koje nisam pre toga imala, mm-hmm. mislim, pratila sam svoje telo. Kaži mi, nakon što ti je diagnostikovan karcinom ultrazvučno, kreće šta? Operacije prvo ili... sam mamografiju radila, pa su tu me uputili da bi ipak trebala i ultrazvuk. Znači, to se sve dešava na onkologiji, gde su stvarno, da ih pohvalim, svi divni. Tu me mlada jedna devojka pregledala i rekla mi je da se spremim i na loše i na dobro kad budemo odradile biopsiju. Jesi li bila spremna za takav životni izazov? Pa ne. Inače, otišla sam kod nje, a bilo je neko sniženje u Orsaju i htela sam da kupim kaput. I planirala sam posle tog ultrazvuka da odem kod muža i da odemo do tržnog centra da kupim taj kaput. I onda sam, u šoku sam samo rekla, ja sam planirala da kupim kaput. A ona kaže, a što ne bi kupili kaput? Odmah da ste sad otišli da ste kupili kaput, kao nije smak sveta. Bravo. I tako da sam ja otišla kod supruga i kupila kaput. I onda ona stvarno ženica mi je brzo i zakazala taj biopsiju. I onda ide posle biopsije, operacije ili prvo hemo po operacije, kako to išlo kod tebe? Operacija zato što je bio manji tumor, mm-hmm. moguće da ga taj doktor u novembru mesecu i nije vidio, verovatno se stopio sa cistom pored, pa ga on nije primetio mm-hmm. u novembru, a u decembru ova doktorka jeste. Verovatno da je bio i veći. Da. Pa, ne znam. Dobro, i onda nakon toga su hemoterapiju sledili, tako? Jeste. Period, odnosno život sa rakom dojke i podrška. Rekla si mi da te ne pitam za podršku, ali ja moram da te pitam za podršku, ali mene sad zanima zašto si rekla da te ne pitam za podršku? Pa, ja ne znam, jako mi je žao za neke ljude koji su me ostavili. Imala sam utisak, ja uopšte ovo ne prihvatam. Znači, ja ne prihvatam da sam bolesna. Ja sam ti si prihvatila bolest koju ti sam stanje? Prihvatila sam, naravno. Znači, kako su mi lekari rekli, šta treba da radim, ja sam sve slušala njih. Ništa nisam odbijala, naravno, ali ja u svojoj glavi... Si odlučila da budeš zdrava? Da. Tako je. Ja uopšte to nisam prihvatila, niti sam u jednom momentu pomislila da ću ja da umrem. Bravo. A ti ljudi jesu, pretpostavljam, jel? Ne, nego imam utisak kao da se masa ljudi oko mene isprepadala i... snimala sam utisak kao da je prelazna bolest, pa ako me slučajno pozovu ili ako dođu kod mene, da će dobiti. Ne znam ošto razlog. Si imala prilike da pitaš nekoga od njih za razlog? Ne, nisam želela.
Gledam u celoj ovoj priči, znači nisam bila tip koji sam surfovala po internetu, dokucavam moju diagnozu da vidim šta će Google da mi kaže. Imala sam samo bratovu drugaricu koja je to prošla pre 2 godine i kad je preko brata čula da se to meni isto desilo, ona me pozvala i rekla kad mogu da dođem da popričamo. I sedele smo tu, ona je meni ispričala ceo tok šta me čeka. Da. I kao, ili imaš neko pitanje, ja sam rekla ne. Kada me bude nešto interesovalo, ja ću da te okrenem, da te pitam više. Posle nastavila budeš u kontaktu s njom? Da, kuckamo se, ona malo više radi sada, posle svega toga i ne stignemo da se vidimo. Lepo je što ti ona pružila ruku tada, jer evo, nema ništa lepše kada ženu koja je prošla, koja su prošle obe istu stvar, razumeju. A znaš koja je to žena? Koja? Danijela što pravi kolačići i torte. Nemoj da pričaš. Jeste. Ne mogu da verujem. Jeste. Da. Eto kako je svet mali. Tebi je padalo teško to što su ti neki krenuli leđa, a opet s druge strane, sigurno mnogo njih je i ostalo uz tebe, ali tako? Jeste. I jedan od tih osoba jeste tvoj suprug. Da. Je li bilo tu nekih oscilacija u toj bračnoj zajednici? Raspoloženja? Ne. Mislim, možda je meni malo bilo krivo što kao ne dobijam sad baš neku ekstra pažnju, ali mislim, dobro, on je takav tip, ali u principu bio je tu uz mene. Ne znam sad, ne znam koliko god je mogao, ali u stvari onda sam shvatila, zato što ja nisam to sve kad se izdešavalo uzela da legnem u krevet, da se pokrijem ćebetom po glavi i da glumim bolesnika. Ja sam normalno funkcionisala i sređivala kuću i šetala i družila se, išla na piće sa prijateljicom, mislim, sasvim se normalno ponašala. Koja je Rada danas? U smislu, šta se to promenilo kod tebe u odnosu sa drugim ljudima, u odnosu prema samoj sebi? Život posle raka dojke? Pa ništa, samo gledam drugačije, vedrije, naravno. Jer naravno kad se to desi, samo sam opet rekla kao i svi, naravno, zašto baš ja? A pogotovo ja, zašto baš ja, jer svašta sam prošla u životu, jedno 20 anestezija sam dobila u svom životu i ono kao aman više, i operaciona sala, i čuda, i šta već, i ali mislim ono, rekla sam neću da se nerviram oko ljudi, eto, koji mi nisu pružili podršku. Naravno. I mislim, ja kažem, koliko su ljudi neupućeni u te stvari, eto i na primjer kad sam autobusom išla na zračenje, na hemioterapiju sa kapicom na 40 stepeni ili maramom, za svo ovo vreme samo 2 žene su mi ustale u autobusu. Kažem, koliko ljudi nisu edukovani vezano za... Pa dobro, a šta misliš da... Da, ali možda si ti svojim stavom upravo davala taj utisak da si ti zdrava žena. Da. I da njima ništa ne znači to što ti nosiš turban ili kapicu ili maramu, jer to su možda posmatrali kao modni detalj. Da, verovatno. A mnogo je važnije, upravo ja bih pristupila s druge strane i rekla ti, ti si ta... koja je poslala upravo tu poruku njima da si zdrava. I kao, zašto bi mi ustali? Pa što bi mi ustali? Mislim, ja sam zdrava žena ko svaka u tom autobusu, svaka druga u tom, ili svaka u tom autobusu, mislim. Što bi mi ustali? Mnogo mi je drago što sam danas ovde kod tebe. I mene. Što ste kod mene? Da. I sigurna sam da ćemo nastaviti da se družimo u nekim budućim aktivnostima i udruženja Ženu u ženu. E sad, kad smo kod toga, klinika doktorke Jelene Glavinić je donirala u udruženju Žena u ženu 50 tretmana za stimulaciju rasta kose.
ta akcija, sem što je nosi veliku vrednost, jako je šalje dobru poruku ženama koje prolaze kroz borbu sa rakom dojke ili su prošle zapravo neko skorije vreme, da nisu same. I ona ti daruje 5 tretmana u vrednosti od 1000 eura za stimulaciju rasta kose. Prosto pospešuje ti rast kose, daje na kvalitetu, daje na gustini. Vidjet ćeš svašta nešto imaju od tretmana. To ti darujem ja ispred moje ekipe i ove misije od donacije, odnosno od dela sredstava od prodaje knjige, a i u okviru naravno kampanje koju sprovodi doktorka Jelena Glavinić sa našim udruženjem. Tako da ti ćeš se njima samo javiti, ja ću ti ostaviti kontakt telefon. Sigurno sam da će ti pomoći, pa ćeš mi preslikati posle kad završiš sa terapijama. Takođe, Lindex ti poklanja voucher od vrednosti od 5000 dinara da kupiš sebi nešto lepo iz njihovog asortimana. Ja ih lično jako volim. Mali buketić s moje strane i Grand Kafa ti daruje, evo imaš ovde šoljice, džezvicu, kaficu, da sa suprugom i pravim prijateljima nastaviš da uživaš u vremenu koji ćete imati, sigurna sam, na pretek. Hvala. Jel ti imaš moju knjigu? Nemam, htjela sam da kupim i zaboravim se. Kao da sam znala. Ja ti sad poklanjam knjigu, samo ću ti je potpisati. Ne nosim hemijsku u džepovima, zameram i na promocijama. Stalno imam neku hemijsku u rukama i onda sam rešila da više ne nosim. Tako samo tražim se hemijski. Javit ćeš mi utiske knjige. Naravno. Kažu da lepo utiče na žene koje prolaze bilo koji životni izazov. Nadam se da ćeš i ti izvući neke pametne lekcije. Javit ćeš mi. Naravno. Puno ti hvala što si nas ugostila. Hvala ponovo. Reka si mi, ili si, barem dala si mi onako šlagvort, što bi rekli, da ume često da nas košta tako neki uspeh i neke ambicije nečega, pa šta gotovo bilo, da li je to relacija s nekim ljudima, sa partnerom, sobstvenog mira, a sigurno je da nas uspeh košta, odnosno na tom zvezdanom putu kojem si ti krenula, a ti si mlada ušla u to, ne računajući ovih 4 godine, prvih 4 godine života, nego računajući stvarno kad si, da kažem, učestvovala, ušla u programu, pa nadalje ne ovamo. I kad prosto nisi svestan da si upao u tu mašineriju, i kad ne radimo na sebi, a malo pre si mi rekla, pa ćeš mi sad to i ponoviti, kad ne radimo na sebi, onda ostanemo nekako zbunjeni, ostanemo zatečeni i to nosi neke posledice. Čega je tebe uspeh koštao? Pa, jako sam rano počela, tako da sigurno neke prijatelje, dok sam bila to mlađa. Prvi put sam se tad susrela sa ljubomorom i sa bijesom od nekih ljudi i onda mi je to bilo jako, nisam mogla, moj mozak to nije mogao tad da prihvati zato što nije mi bilo jasno, jer kao ja to radim zato što to sam ja i ja nikad nisam bila zavidna ili bila ljubomora neko drugo biće zato što kao ti si bolji u tome. I kao, jer si ti to izabrao i kao, wow, ako možeš ti meni, ako meni dolazi tako neki zadatak koji je vezano za tvoj posao, ja ću tebe da okrenem, da mi ti pomogneš, jer ja znam da si ti mnogo bolja u tome nego ja. A ja se susrećala sa ljudima koji, kad dođe tako neki dio, pogotovo sa prijateljima, kad dođe neki dio njima takav u životu vezano za muziku ili za glumu, neće da uzmu savjet od mene, nego čak i ako mi pričaju to što im se dešava, ja sad zato što smo drugari, pokušam da kažem nešto, da kažem svoje mišljenje, nije bilo cijenjeno moje mišljenje, nego kao ono, dobro, važi. I bila sam dosta podcjenjivana za mnoge te neke stvari. Šta me još koštalo? Pa ne znam šta me je koštalo.
Mislim da nije ništa toliko strašno bilo. Mm-hmm. Samo jednostavno, mislim da sam jako bila luda kad sam bila ono to od 16. godine do 20. baš sam živjela hardcore. Da. Pa ne poslumno znači mira nekog. Pa ne, zato što ja sam samo željela da partijam i da radim i da partijam i da mi bude najjače na svijet. Mislim da me sad sve to košta što sam tad radila. Mm-hmm. Da. Da te pitam prosto zbog neke svoje životne priče. Jer najteže je pronaći mir u onome dok radimo ono što volimo, a to je, ja mislim, srž svega. I ljubav prema sebi i da nam se ne lepe tuđe mišljenje, jer to, tuđe mišljenje zapravo je njihovo, nije slika o nama. Ja, yeah. Nekako, ne znam, kad sam izbacila Michelangela, tad mi se desilo prvi put da li možda trebam da prestanem da se bavim ovim, zato što svi su me tad prozivali, pogotovo za video koji sam napravila. Mislim, jeste dosta seksualan video, ali opet nije ništa bilo provokativno, više je bilo arty sexual. Mm-hmm. Međutim, ljudi su sve i svašta pisali zbog toga. Tad sam jako dosta smršala poslije toga, bila sam čak u bolnicu, sam završila jer sam imala baš veliki ono anksiozni napad. Mm-hmm. I bila sam u fazonu ne kao, ja ovo očigledno nije to čime trebam da se bavim. Šta te u tom momentu podiglo i vratilo? Šta me vratilo? Pa vratilo me to što sam pošla u šumu mjesec dana i jela sam samo ono voće i povrće i kao radila sam, počela sam sad jogom baš ono kao drastično kao da konzumiram sve to, da meditiram, da probam u stvari. Bilo mi jako teško da meditiram i da izbacim bilo koje misli mm-hmm. iz svoje glave, sve je bilo loše. Ali sam se trudila da se dignem na višu vibraciju. I kad sam se digla, jako mi je hrana pomogla da se dignem na višu vibraciju. U kom smislu hrana ti pomogla? Pa zato što... Zdrav stil ishrane, jel? Da, zato što kao kad unosiš u organizam žive ćelije, ti unosiš život, što znači da momentalno u tebi sve zato radi, život, da. Da, mnogo bolje i mnogo jače. A čime si se hranila, izvini? Pa sirovom hranom, mm-hmm. najviše sirovo, da. Meso sam totalno tad izbacila, nisam jela meso. Međutim, ne znam, i dosta filmova i nekih serija sam gledala dokumentaraca o nekim ljudima koji su u tom poslu i dosta me to izvuklo i opet sam se vratila na to da kao to sam ja to volim, ja to radim, kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, to je sasvim okej. Nisam ovdje... Nisam došla ovdje na zemlji planeti da kao bolujem od toga ako se ljudima ne sviđam. Da. Prosto mislim da sam ovdje da nešto ostavim iza sebe, da budem ponosna na to što sam ostavila, da si jutro možda porodicu, ako osnujem, i svoju djecu navedem na taj neki put da probaju malim dijelima da mijenjaju svijet kako ja želim da mijenjam svijet. Tako da... Da, mislim da je to jako važno, mislim, sa razlogom sam ovdje na zemlji planeti. Pa što ti kažeš, nekako valjda smo svi sa razlogom, samo je važno da ne otkrijemo svi taj razlog, nego prosto tumaramo. Mm. Ali dođe taj moment što ti kažeš kad izgubimo sebe, to je ono što sam, nisam te bez razloga pitala jer si, kažem, mlada i talentovana i ambiciozna i taj put kojim si krenula nosi neke svoje i stresove. Mm. Ali je važno, a ti si imala taj moment prepoznavanja šta je za tebe dobro. Pa imala sam sreću zbog roditelja, mm-hmm. imala sam sreću zato što imam prijatelje, već mm-hmm. neki duži period, koji su jako slični kao ja, a opet toliko različiti, i koji su uvijek vjerovali u mene. I nikad nije postojala ljubomora između nas i nas je šestoro u ekipi, već se znamo niz godina. Međutim, kako smo mi održali, meni često ljudi govore kao, ma da, kao već ćeš poslije 30, te vidjet kao da neće to biti to. Međutim, mi održavamo naš odnos tako što svako od nas ima individualno odnos. Mm-hmm. I svi se posebno volimo i mi smo svi zaljubljeni jedni u drugi i mi se svi toliko podržavamo za sve i toliko se punimo energijom kad vidimo da svako od nas radi posebno na sebi.
i onda tu uletimo ako neko zastane, ako nekome treba pomoć. To je predivno. Jednostavno je baš jaka i snažna ta podrška koju imam sa svojim ljudima. I naravno porodice, i mama i tata, i brat i sestra su mi tu uvijek. Da, ti imaš brat i sestru, to sam pomenula. Da, mlađi su od mene, mislim, njih nešto ne opterećujem previše jer su u mojoj glavi dalje mali, ali najviše mama i tata, ali najviše u stvari moje tajne i najviše to nešto što sam se loše osjećala su prolazili sa mnom moji prijatelji. Da, da. Ovo su, baš je lepo da znamo da u današnje vrijeme postoje takvi zdravi prijateljski odnosi. Da, ali to je tako kad nemate ljubomora, kad je u fazonu svaki dan ako se vidimo, kao što sam ja tebi, kako ti je to lijepo. Ali ja sam ti to stvarno iskreno rekla jer obožavam tu boju i predobro stoji. Stvarno mislim da ova boja, pogotovo ženama, mislim da jako lijepo stoji. Vas da me ovakva crnogorska energija podigne. Yeah. Dobro, idemo dalje kroz rubrike i dolazimo do posljednje, bez tabua. Jesmo dobro? Ćao! Jao, kuće, mamo, vidi! Pa ti imaš i društvo, čoveče! Uvek! Kako se zovu? Cindy Candy. Cindy i Candy, divno! Izvoli! Hvala ti, izvoli ti! Hvala ti, luda? Tuda, da vidiš šta radim. Ajde! Wow, kakav kreativan nered! Nered! E, dobro, vidim, prepostavljam neka pogreška. Znaš šta je kreativan nered? Kaži. Evo, sad ću ti ja pokazati. Ne, nećeš valjda. I već to zbog toga, ne, ako to ne uradim, dobro, snimak ne ispadne dobro. Bravo! Ja sam se već prepala, znaš, ja sam kao majka alergična na ovaj nered. Evo, pogledaj sad ovaj. E, a sad si me ovaj, onako, oslobodio mogu stresa. Samo s ovom krpa malo mlatnemo i divno. Super. Ovo prepostavljam, praviš neku pogaču, šta praviš? Hleb, klasičan hleb, samo smo izmešali integralno brašno i obično belo. Da bude malo zdravija varijanta. Da bude zdravija varijanta, dobro. Jel voliš da mesiš hleb testa? Obožavam, pita, hleb, sva moguća testa. Jel tako? Ja sam jedan period života u Sremu odrastao, a Sremice su poznate po testima, krofnama, salenjacima, salčićima, tačnije. Da, znaš šta je to? Znam salčići, da. Da, tako da, eto, to sam negde malo usput od tih raznih komšinica iz Srema naučio. E, tako, a šta najviše voliš od tih slatkiša kad praviš tako? Ja, najviše, salčići. Najviše volim kašiku Nutelle. Ja sam ovim, kako se zove, skaj reci, orahom. Nije orah, nego lešnik. Lešnik. To. Moram da upadnem u neki video. Da, pa neka ga, imalo. Iza kamere. Ej, znaš koja nam je tema danas emisije? Koja? Toksične veze i toksični odnos. Gde me nađe, jel? Da. Znaš kako? Zato što, ne znam da li si imao nekad situaciju u tom nekom prijateljskom odnosu ili što god vezi, da srećeš osobe koje te onako energetski istroše, emotivno te istroše. Ja to srećem svaki dan, poslom kojim se bavim, na primjer. I tačno osetim ili ti prija ili ne prija, ali pošto je posao odradiš i to je to, ali osjeti se ta energija pod broj jedan uvek. I da ti kao frizer zapravo nailaziš na puno raznih klijenata, svašta, odnosno da. Ljudi, i moraš biti negde psiholog ili se barem vremenom naučiš? Pa, psiholog, čim si upisao tu školu, čim radiš to, ti si psiholog, to je zapečećeno, ali negde vremenom naučiš da to hengluješ, da malo to, da. Umem ja malo to da smekšam. Pa divno, a znaš kako kažu, kako smo sigurni da smo upoznali dovoljno osobu da ona na kraju kada uđemo, ne znam, u odnose, u veze, se nisi postavio toksična? Pa nismo nikad sigurni, ja mislim. Nismo, jel? Ja. Ali u današnje vreme, sad pričam kod imam 60 godina, ali gledajući svoje roditelje, to neko vreme tad, mm-hmm. i sad, to su dve različite krajnosti i to je stvarno tako. Mm-hmm. Jer ja smatram, toksična veza, danas dosta ljudi ulazi u odnos bez emocije. Mm-hmm. Dosta je tu tih nekih stvari, tako da onog momenta kad uđeš u odnos iz srca, iz duše, mm-hmm. smatram da tad manja je opcija da bude bilo šta toksično. Kao u prijateljstvu, kao u odnosu u ljubavnom braku, kako god.
A znaš kako, i to je tanka linija, jer kad nekoga jako voliš i uđeš tako u vezu, ovaj drugi, to možda, kao toksična osoba, može da te manipuliše. I to se isto takođe smatra toksičnom osobom, koja je manipulacija. Slažem se, naravno, toga je dosta, ali negde isto mislim da onog momenta kad to spoznaš, bežiš. Da. Ko zna i ko može da pobegne, da. Pa mislim, ko zna i ko može, da, ima i toga. Mislim, danas gledano kroz posao, kroz prijatelje, kroz druženje, kao što sam rekao, dosta odnosa je površno. Zato što nisi ušao iz te neke čiste emocije, srca, iz duše, tako da vremenom onda nastaju ti neki problemi i onda kao, joj, šta ću, kako ću, kuknjava, šta ću, nije mi dobro, ne. Jeste. Onog momenta kad ne legneš zajedno s partnerom u krevet. Da. Nema šta tu da pričaš. Jeste. U, bravo. Da, dao si mi odgovor na mnoga pitanja. Da. E sad, s teških tema ćemo preći na... Evo, ja zavodim sa hlebom. E, kako će mi zavideti naše gledateljke? Šta da radim, šta da vam radim? Da. Ja sam umesio hleb pre nego što ti došla. Dobro. Znači, on je stavio nekih 40 minuta dok nadođe, pa sam ga premesio. Aha. I sad ćemo ponovo da ga premesimo. Ajde, vidimo. Čekaj, jel ti voliš kad te porade sa Jamie Oliverom i ostalo? Ma, daleko sam ja od njega. Zašto? Ili možda on daleko od tebe, mislim. Da, može biti rekla, i to. Autentičnost je danas imperativ svakog čoveka. E, ovako više, hleb uvijek mora biti malo mekši, to me mater učila. Jel tako? E, sad ćeš ti lepo da priđeš. Ja! I da probaj. Evo ovako, gledaj. Znači, igraš se. Znači, vreme da budem dete ponovo. Da vidim šta ti znaš. Za suci rukave, jel? Za suci. Sa sve ovim šljokama ovako. Nema veze. Znači, čekaj, malo se igramo, ti kažeš ovako. Mogu da je obrne malo? Obrni, okreni, tamo, vamo i ekstra. Čekaj. Bravo. Sljedeći video snimamo zajedno. Može. Sljedeći, evo ovako. Pa da, vidiš, lepo sam ja rekla da me majka za sve rodila. Samo to treba spoznati. Bravo! Ja sam zvonom kod dete, znaš, ono, volim da si igram. Juj, su imam najlepše društvo. Gledaj. Stigla hrana. Ali nas baš briga za hranu, imam lepo društvo da ti kažem. Ti si hleb mesila da sam. Ja sam hleb umesila, a ti si napravio šta ovde? Namaz od čvaraka. To je pašteta od čvaraka. Pašteta od čvaraka. Dobro, šta je zdravo? Peršun to, jel? Jedino peršun. To je čvarci domaći zdravi. Jeste, upravo si. Kako se to pravi? Ništa, znači određena količina čvaraka. Hoćemo tačan recept. Ja inače sve u životu od oka. I onda kad treba da kažem... Onako ispod lakta, jel? Tako, da, šibnem. Ali otprilike neki 200 grama čvaraka ide, kocka maslaca, dobro. Kašičica, ova mala senfa i par 5-6 kislih krastavčića i sve u blender izmutiš. I a čvarke u blender sve. Isto u blender, da. Pa super. Morat ću da probam, ovo nisam probao do sada. Više vodiš duvan čvarki ili one... Klasik. Klasika. Da. Ja isto božam klasiku. Čekaj, sad ne mogu da se ne osvrnem na ovu predivnu jelku. Da. Malopre sam iskomentarisala koliko je lepa. Isto ti hitio? Inače sam imao pomoć. Jesi on. Znači, ja imam problem, ja znam pojedinačno da izaberem šta mi je lepo. Aha, a da uklopiš, da. Veze sa životom. E, ali prelepo je čovječ. Hvala ti, da. E, kad sam kod jelke, ovo je sad naš novogodišnji praznici, kod mnogih ljudi proizvode različite emocije, neki su setni, neki su tužni, neki su srećni. Da, pa mislim, ja sam pre nekoliko na storiju baš izbacio da imam sestričinu od 7 godina. I jako mi je bitno taj moment da još uvek veruje i da što više u godina veruje da Deda Mraz postoji, da postoje te neke fine stvari. Ja sam negde sticam okolnosti. Da ti kažeš da Deda Mraz postoji, a hoće gledati djecu. Da ponovim. Ne. Tako da, bitno mi je da se prosto drži tih nekih stvari. I si ti volio te momenta kod sebe, da si još uvek dete? Znaš, ja najviše volim te momenta da se radojem kao moje djece. Da, pa znaš kako, kod mene je splet nekih životnih okolnosti, nekako me to ubrzalo da porasteš. Porastem, odrastem, tako da negde kroz život sam ja propustio taj deo
ovaj, jelke tog nekog načina radovanja, tako da mi je evo sad bitno da s druge strane i moja svetočina i ostala deca nekako baš to dožive na pravi način, mislim da je to jako bitno. Jeste, to je baš lepo što ti kažeš, da što duže ostanemo deca. Ali da se razumijemo, volim ovaj, da je okićena, ne mogu da zamislim da nemam, na primjer, jelku za Novu godinu. Da, a voliš ovu predprazničnu euforiju, to je to malo onako sve već... Pa sad kako, kada, sad gomila pitanja gde ćeš za Novu godinu? Mm-hmm. Ove godine, gde ćeš nigde, za Novu godinu? Nigde. Da, kući ću biti, doći će ovaj, prijatelji neki, tako da eto, to mi je ta neka ovaj, lepša varijanta. Prošle godine sam išao, ali na kraju se to svodi kao i neki drugi, čak i bolje ima izlazaka ovaj, mimo nove godine. Yes, tako da, uopšte, neću sebi da nabijam tu neku tenziju, presiju, da sad moram negde ići. A čekaj, je li bilo ono pitanje šta praviš za Novu godinu? Da, bilo je, to je prvo. A smislio sam sve, imam, juče sam spisak pravio, šta treba da uzmem, tako da... Šta ovaj, ćeš da praviš? I sad svi se smijaju, spisak ruska salata. Kako bez ruske salate Novu godinu? Jeste, stvarno. Da. A pečenje, čekaj? Pečenje, da. Obavezno, da, prasće pečenje. Ja sam fan jagnjetine, tako da ovaj, retko koji voli. Ovaj, dosta... Ti si ovo znači zdravija varijanta. Da, da. Light, da, da. I ti light to. Pečenje. Tako da, eto, to, bit će miks svega. Divno. E, pomenuo si mi tamo u kuhinji malo pre da si ovaj, tako živio na selu. Kako je sledao život? Pa, sad kad sve saberem, mislim da sam tad negdje bio najsrećniji, najispunjeniji. Upravo sam to htjela da, da te pitam. Danas ne sad da je to, ovaj, eto čisto radi reda da spomenemo i da kažemo da je taj život tad u tom momentu meni bio najlepši, ali je stvarno tako. Da. I ja sam neko ko voli selo i ja večito tražim sad ovaj negdje kuću na nadomak Beograda da odem da tu se stacioniram. Sad, tako da eto, taj sam tip, volim, ovaj, volim životinje, volim selo, voliš volim prirodu. Jesu. Da, i sve to onako povežemo, mene stan, kao stan ispunjava. Da. Da. Ovaj, ali smo malo pre pomenuli i temu toksičnih veza. Mm-hmm. Pa me samo zanima da pošaljemo eto malo neku poruku gledaocima kako da isplivamo iz tih toksičnih veza, neretko ostajemo u njima. Jer to su stvarno manipulatori. Znaš, i ti ako nisi dovoljno svestan toga, malo pre si pomenuo, znači mm-hmm. to treba bežati, ali ako nemaš tu svesnost da neko to manipuliše i da je već dosta, onda se zarobljavamo i ostajemo u toj vezi. Znaš, jer kažu izviniš da prekidam, toksične veze, ovaj, toksični ljudi su oni ljudi koji su i manipulativni, koji vole da govaraju i koji brzo ovaj, prasnu i tako dalje. Da, pa generalno u svakodnevnici mojoj, pa čak i nekih bliskih ljudi, mm-hmm. pa čak i rodbine, mm-hmm. koja nije nužno da bude uvek daje i da se uvek posećuje, obilazi i da se toliko volimo. Zato što prosto i u takvim odnosima apsolutno. Postoje ovaj, takve osobe. Ja generalno, ovaj, ali to prosto i neko životno iskustvo i broj godina koje imaš te navedu na to da napraviš neku čistku oko sebe. Jeste. Nije što se tiče druženja i prijatelja, jel bilo ih i kroz život baš takvi kao što si ti navela i toksičnih i ogovaranja. Ne raduješ se mojoj sreći, mm-hmm. ja to osetim i vidim i znam, mm-hmm. ne trebaš mi. To je tačno. To je tako isto, i u braku, u odnosu, da. U vezi. Tako je. Mislim, šta je brak ili odnos ili bilo koja vrsta odnosa ako nećemo podržavati jedno drugo. Tako je. Sad imamo brakove gdje niko nikog ne, niti podrazumeva se da te podržim, da zajedno radimo, da sarađujemo, da privređujemo, da je to borba zajednička. Jeste, da, tako da je to eto, čak između u brakovima to što si malo pre rekla, ovaj, takmičimo se nekako. Jeste. I kažu da kad počnemo mi da rastemo, onda je normalno da neki ljudi odu iz naših života. I to je istina. Isi se lako mirio sa tim kad ljudi odlaze iz svog života? Pa ja imam, da, ja imam tu negde sreću da sam totalno nezainteresovan po tom pitanju. U kom smislu? Pa da li neko odlazi ili ne odlazi, ili ne, mislim, mi ako smo dobri nećeš otići. Ako se volimo istinski nećeš me napustiti šta god i kako god. Tako da ovaj, a što se tiče toksičnih veza, brakova i ostajanja u tim i takvim odnosima, mislim da je ono pod broj jedan kad neko probudi tu svest u sebi, da tog momenta nekako i hrli i gleda i šta bi, kako bi, iako dosta ovaj, ajde, navećemo primjer kao žena koje su u lošim brakovima, nemaju neku mogućnost, nemaju finansijsku podršku, nemaju podršku roditelja između ostalog, da odu, da prosto ovaj, budu sami sa sobom i da se oslobode takvog načina života. Ja bih sad zaključila onda iz ovoga što si mi ispričao, da je zapravo rad na sebi ključ apsolutno ka svemu. Tako je. Ti dižeš svoj nivo svesti i možeš da prepoznaš onda već. Ti kad si uspješan, kad si sam sa sobom, kad ti apsolutno ti onda nije bitno da li neko otišao ili nije. Možda ti bude žao, ali ti opstaješ i posle toga. Mm-hmm. Tako da je to eto, jako, jako bitna stvar, ali ovaj, moram da naglasim još jednom. Kad ulaziš u bilo, moje mišljenje, bilo koju vrstu odnosa, mora ljubav, mora da voliš, moraš da goriš, moraš da crkneš, da umreš, da eto, da je to onda to. Da crkneš, da umreš, mora. Ja ću da probam. Slobodno. Još to je hleb. Što sam ga umesila? Vruć. Nema, ovo nije za tebe. Gle. Ovo je za mene.
sad je sezona, pa ajde da iskoristimo i te čvarke za za paštetu. Dobro, favorit. Inače ja da naglasim, posećujem, volim pijace. Da, ja sam na Novom Beogradu, pijaca u 45. Tako da, fantastična. Imam sreću, drug mi radi na pijaci, tako da on je u Karlovcima. Tako da često odemo i tamo i onda imamo to čvarke i sve domaće. Znaš me pijaca što ti kaže kad sam išla, kad sam imala vremena, opušta stalno. Baš me opušta, ali nemam vremena da idem. A morat ću se vratiti malo zdravim navikama. Lako se vrati ovim zdravim navikama. Borise, hvala ti što si bio moj gost. Hvala tebi, divno si. Hvala ti. Ili ima baš, a ovo, inače ja mislim temu, a i ne pitam ovo što ću pitati tebe, ali ti me jako inspirišeš, ili ima neka tema u društvu koja ti baš zasmeta, o kojoj se ne priča, znaš, kao neki tabu, ne znam. Pa u mom društvu nema, ali generalno kad čujem tipa ili mentalno zdravlje ili to kao, najviše mi kod žena to smeta zato što kao one priče, jao, ima i dalje momka koje tipa govori šta da oblači, tipa lupam sad, razumiješ, ili muškarci koji su i dalje ono crkva, religija, Bog, a znam da sve i svašta radi ovamo. Mene to nervira, nerviraju me ljudi koji su u fazonu da sve kao moral, to nešto full sve, a ovamo da. Boga pitaj da rade. Boga pitaj. Ali dobro, da se vratimo mi na ovu temu, nekako mi sam uvezala te niti. Kada tako krenemo i svašta nas nešto dešava u životu i na putu do našeg cilja, mnogo ljudi izgubi tlo pod nogama u smislu da već počinje da govori o sebi u superlativu, da on to najbolje zna, nikog to ne ume bolje od njega. Ja nekako, ako mene pitaš, uvek volim da sudi neko o mom uspehu, neko drugi, nego da ja govorim u prvom licu jednine. I to čini mi se da prerasta ne samo narcizam, prosto smeta društvu i to neka nesposobnost da stvari prioritizujemo, nesposobnost da stvari racionalizujemo, zapravo potpada pod neku definiciju takozvane narcističke omnipotencije, što je negde moja tema, taj tip osoba. Jesi sigurno sebe uhvatila da govoriš drugima, neka ja ću to, ne znam... No. Ne. Ja nisam, ne. Ja sam mene, zato sam zahvalna svom ocu zbog toga, jer meni je otac svašta govorio. Nemoj nikad, sine, da te je strah da kažeš da nešto ne znaš, i da nešto ne umiješ. Zato što kad kažeš, momentalno ćeš sad u tom trenutku kad kažeš da naučiš to. I nemoj da misliš da možeš sve samo u životu, zato što bez ljudi, bez tima, bez porodice, bez odpovjerenja ljudi, ti si niko i ništa. I ja se čitav život sam se vodila time. I jako mi je bilo važno dok sam radila svoje projekte, svoje pjesme, koje sam i pisala, neke nisam, tipa videe, spotove sam ja pisala, radila sam na montaži, koloru, ali sam radila ne sama, radila sam sa ljudima kojima sam vjerovala, ali sam bila uključena u sve. Bila sam u zonu ok, ja samo želim da gledam kako vi to radite, ako meni nešto zapadne za oko da kažem šta misliš ovo, je li bolje ovo, je li bolje ono. Jako sam, uvijek sam bila otvorena za kompromise i mislim da je mnogo uspješnije i bolje kad se radi, kad je timski rad. Ti nisi onaj free control, ali tako? Ne. Ne. Vrlo onako prepuštaš i čuješ tuđe mišljenje. Ako znam da neko zna svoj posao da radi, ja sam u fazonu, vjerujem ti, samo da se ti i ja bondujemo ovako na spiritualnom nivou, ako to možemo, onda možeš da radiš na mom projektu, ako ne možemo ovako, imamo te neke stege, onda ne mogu ni da mu u potpunosti vjerujem da ispoštuje moj trip, ipak sam ja riba, rak, jao, riba, konačno, neko da bude i moj horoskopski znak. Kad si rođena? 17. mart. 16. mart. Stvarno? Let's celebrate it together. Vidiš, verem univerzumu, spiritualno, pa da mi smo sanjari. Ja sad trenutno baš radim u svom životu to be grounding. I često ima jedna vježba baš za to, jer kao toliko mi se puta desilo da
idem ulicom i da se toliko istripujem dobro, da mi se stvarno nešto ono kao ili za spot, ili da imam bukvalno viziju, ili kroz snove. Snovi su mi ono puni različitih simbola i sad imam vježbu da ovako tapkam ili jače udaram nogama u zemlju. Dobro. Da sam u fazonu, aha, osjećam zemlju, tu sam, na zemlji sam, moram da završavam zemaljske stvari trenutno. Ono kao, moram do MUP-a ili do pošte. To mi je tako teško da radim. Ja sve razumem, čoveče. Ali evo što lebdim i na zemlji i na nebu. Da, znaš ono, isto, lebdim. Tak, isto. Jao, a vidim za to ja, moram ti si mi nešto prijemčiva. Da. Da. Konstantno pipam tako prste, radim nešto. Konstantno moram da znam da sam tu, da sam prisutna, da ne bi odlutala. Da, divno. Da. Dozvoliš sebi lutanje nekad, jel? Da. To je onako tvojih 5 minuta. To mi je super meditacija, zato što bukvalno možeš vizije da imaš i kreativnost. Jest. Dosta, da probuješ, možeš ono da namjeru postaviš koju želiš da imaš, tipa ako želiš nešto da napišeš, da pričaš o nekom novom problemu koji može da se razriješi, o bilo čemu, samo kao bitna je namjera koju... koja ti dolazi iz srca, odnosno, sa puno ljubavi. Odnosno, što kolega i brat iza kamere, šta tačno želiš? Da, šta tačno želiš? That's so fucking important. Yes. Kuku, ne smijem da kako izvini. Ali čekaj, u tom tvom timu ili ljudima sa kojima radiš, takođe je važno da veze ne budu toksične. To je jedna od tema. Naravno. Takođe, kad kažemo toksične veze, tu su, verujem da znaš, ljudi koji ti... uzimaju bre energiju ili takozvani energetski vampiri. Jesi imala takve osobe u okruženju? Da. Kako ih prepoznaješ? Pa prepoznam ih, pa ne znam, tako jednostavno. Tako što pitaš sebe, kako se ja osjećam? A? Ne, nego imam baš jako intuiciju. To je kod nas riba, yes, baš ono kao my third eyes is so open. I baš se trudim da ga ono što više otvaram. Reci mi samo, molim te, ova dva oka su za loši da... Ne, ovo su trepavice vještačke za moje treće oko, koje šljašte. Ne, nekako sad, ranije mi je bilo teško, međutim sad bukvalno osjetim. Ako mi je, jer ja sam jako otvorena, ja sam baš open book, znači ako osjetim da mogu, ja ću tebi sve da ispričam. Ja ću tebi, ja sam ono emotional slut, kapiraš, ali bukvalno. Ali ova kombinacija crnogorskog i engleskog, meni je top. Ali jeste to, jeste tako. Ja sam emotional slut, kapiraš, razumiješ li to? Razumiješ što ti pričam, pa, ali jeste tako, jer kao mi ribe, mi smo tako otvoreni, nama je sve. A mi ribe, konačno da nije sve u znaku škorpije. Jeste, a meni je mjesec u škorpiji. A to? Da, ne meni znam. Je mjesec u škorpiji. A šta si ti u poznaku? Škorpija. Opa, that's nice, kaže, ali opet je to sve voda. Da. To je sve, mislim, rak. Rak. Ja sam ribe rak, mjesec škorpija. Da, pa ajde, važi si taj mjesec, ajde. E, ali dobro, mjesec je poslije 30, to je najviše podsvijest. E, sad. Yes. Da, jel? Yes. Dobro. Povezat ću te s ljudima nekim. Može. Malo da otkriješ. Može. Da. Neke nove univerzume. Može ti olakša život. Mislim, meni je jako dosta astrologija mi je baš olakšala život. Imam ja svog astrologa. Da. Kako da ne. Super. Mene je to izlečilo kroz moju borbu sa... I pre toga i... Evo sad. A si radila homeopatiju možda? E, nisam. Probaj, to je baš dobro. To je baš za strahove i za sve te iracionalne stvari. Znači, meni je to baš pomoglo. Da. Super, hoću. E, dobro. Bože, vreme mi proletalo. Dobro, ja sad želim da ti dam moju knjigu na poklon. A mi smo završili. Da! Ne! Ajde, da snimimo za još jednu. Može, a što volim ove komentare od gostiju. Jer ja, Skaja, ti voliš? Da, evo, ja, da nam zaključila kamera. Nikola, ti... Bači nogu. Da, jesmo, završili smo i jako mi je drago da bude prijetno, jer suština je nešto što hoću da prenesem, ključne neke poruke. Ne, kao što sam ti rekla, nije tabloidna emisija, ne volim da sad razglabam toliko toga što tebi znam, ali me je zanimalo baš ovo što si mi rekla o emisiji. Moja knjiga, Ti si ta,
je, mogu da kažem, slobodno obišla Srbiju i region polako, obilazi i deo novca od prodaje knjige ide u humanitarne svrhe. Baš sam dosta pomogla ženama koje se leče na institutima i kroz moju ovu YouTube emisiju i tako dalje. Htio sam te pitam, baš nešto vezano samo za strahove, ako možemo još malo da produžimo. Da, naravno. Kako si otkrila u svom mozgu te neke misli koje su ti dolazile, koje su u stvari bildale tvoje strahove, kako si mogla da ih poređaš, da kažeš kao aha, ova misao me služi, ova misao me ne služi, da li si to tako rašlanjivala ili si prihvatala svaku misao kao da je to dio tebe i tvoj karaktera? Ja sam prvo morala da osvestim, ako me plaši, ako govorimo o bolesti, da li me, šta me tačno plaši? Pa ako me plaši smrt od ove bolesti, onda sam radila konkretno na tome šta znači smrt i da nas ono svakako, dakle šta znači taj strah koga imam. I postoji jedna jako lepa tehnika, to je da izgovorimo naglas naš strah. Imam strah od smrti. I onda neretko shvatiš koliko je glupo to što si rekao, kao smrt čeka svakog od nas, kao smrt je za nekoga novo rađenje. Sada ne ulazimo u ovaj filozofiju. A s druge strane, kad tako osvestim šta me tačno plaši, radim na tome kako da se borim sa time. Pa recimo, jako me je uznemiravalo to što ja vodim na Instagram profilu mom puno žene koje biju trenutno u bitku i čije su se sudbine u početku lepile za mene. Ja u periodu lečenja najmanje želim da čujem komentar žene, vratio mi se karcinom, metastazirao mi vamo, metastazirao mi namo, ja čitam poruke i krećem da plačem. I shvatim da meni je neophodno da ja rešim taj svoj strah od toga da će zapravo strah od njihove sudbine životne. Znači nisam ja imala taj strah da će se meni vratiti, nego to su bile njihovi strahovi koje sam ja sam upijala. I eto, kroz astro healing, kroz astrologiju, u radu sa ljudima koji su meni pomogli, zapravo sam odvojim taj strah da nije moj, nego je njihov i kako mogu da se dalje da se borim sa tim. Predivno, da. Da, mislim, možemo, ti si na istoj, negde, što kažeš, dužini sa mnom, možemo da pričamo o tome jer se razumemo šta... Amazing, jer ja sam imala, ja se borila u poslednjoj godini straha od smrti, iracionalno mi strah bio, zato što jedan poznanik je umro u toku sna, imao je nekih problema sa srcem, a ja imam aritmije, imam zalizak na srcu, što je sad sve okej, ništa nije strašno, da ja sad trebam da se plašim, ali sam čula da dosta procenata, ne znam koliko procenata u Americi, tipa ljudi umiru, mladi ljudi umiru u toku sna. I ja sam odjednom počela da razvijam strah, šta ako se meni to desi. Ja tebi moram da kažem da 1600 žena umre od karcinoma. Ja nisam od 1600. Znači, to je samo stvar odluke. Dakle, pobeda je stvar odluke i fokusa. Da, to mi je jako bilo važno da čujem, zato što kao sad sam dobro, sad sam super, jer kao kako sam ga ja riješila na neki način, mislim kad iz dalje pričam o tome, kao ono sam fazono, jao, samo da se ne vrati ili tako nešto. Ali generalno strah od anksioznosti i tih napada, panike i tog momenta, prestala sam, počela sam sebi da govorim da moje neke misli prosto to čine mene. I da mogu da mu kažem... Tvoje misli hrane strahove. Da. Ti si to izmislila. Ja kažem i moj stariji sin, isto mama, ja se plašim, ne znam, neke trivialnosti. I kažem, Lazara, tebe hrane tvoje misli, taj strah se hrani tvojim mislim. Da. Znači, moraš da odbaciš, moraš da odlučiš. Mislim, kako god to floskularno zvučalo, stvarno je sve stvar odluke i fokusa. Ako ćeš ti da budeš fokusirana na to da li imaš zalizak i da ćeš, ne da je Bože, nešto. Ja. Prebaci fokus. Da, ja sam mogla konstantno da budem u fokusu bolesne žene. Ja sam odlučila da sam zdrava žena. Ja. Znači, mene pitaju za definiciju mog karcinoma, koji su te vrednosti. Ja ne znam, čoveče. Tamo je negde na drugoj polici ispod televizora. Da, da. Ali mislim da je jako važno da je jako lako prevariti naš mozak i da baš zbog toga možemo da... A ovo što si ti rekla na početku razgovora, mi jako malo vladamo svojim mislom i svojim mozgom. Tako da,
znati šta i znati kako. Yes, yes, yes. Ali ja znam šta želim tebi da poklonim. Grad Kafa, ti poklanjam, evo, ovaj, svašta nešto u kesi, jeste, za ove predstojeće novogodišnje praznike. Hvala ti puno. I Elegance Beauty Spa, ne znam da li lakiraš nokte, ali ovo je lak za nokte koji je potpuno veganski i prirodan. Potpuno, oh, yes. Pogled, potpuno veganski i prirodni. I to, ja volim ovu boju, ovo je tamno. Eto vidiš, bordo nešto. Nalaze se u Beogradu na vodi, vrhunska je radnja, stvarno imaju fenomenalne pakovanje, fenomenalne proizvode. Predivno. To je za tebe, izvoli, imaš i labelo za usta. O, isto vegan, sve, jel? Ne, sve vegansko. A megan. Sve je vegansko. Predobro. Prijatelji ove emisije jeste i Lindex i Veritas testovi. Hvala ti puno što si bila moja gošća, baš mi je zanimljivo. Hvala da... tebi, mnogo si divna, jako si lijepa. Čekaj, onda mogu da spadem u ovoj tvoj grupu ljudi s kojima ćeš se razumjeti. Yes, let's do it, let's do it. Ne, želim, te zagrijem, želim ti da nastaviš ovo da radiš i da pomažeš ljudima. Edo, jako je bitno da se ljudi osvijeste i da znaju da mogu da promijene svoj život. Ja bih dodala, jako je važno da postoje ljudi koji veruju u to što radim, kao što si rekla, ja sama da. Hvala momci što verujete u mene. Da. Tim spirat. Jeste, jer da ja ovo sama sam smislila, ne bi to imalo tu draž, tu emociju i tako dalje. Amazing. Ja moram jedno da te zamolim novogodišnju želju, da mi ispuniš. Ajde. Olovo. Olovo da ti odćevam. Imao si na tijelu, ja sam postala tuži duh u tijelu, sebe izdala, kad šef ti jednom puća, može ponovo, teška su prazna srca, kao olovo.